Nalazimo se ispred školske uprave u Kraljevu na konferenciji za medije Sindikata prosvetnih radnika u Srbiji. Započinjemo ovu konferenciju u 12.07, a ne u 12 kako je zakazano, jer smo stali na 15 minuta u znak odavanja pošte nastradalima u Novom Sadu. Želimo da vas sve zamolimo da imate razumevanja za štrajk koji su prosvetni radnici započeli još 1. septembra. Država od nas očekuje da radimo po zakonu, a sama se ne drži svog potpisa i pečata. Nismo se na ovaj korak odlučili lako. Nastavnici su neprihvatljivo slabo plaćeni, ispod republičkog proseka, oduzet im je autoritet i ugled, a postali smo i fizički ugroženi, što je ceo obrazovni proces dovelo do ivice sloma. Pitanje je trenutka kada će se potpuno i nepovratno urušiti. Bez snažnog obrazovnog sistema, bilo kakav razvoj u našoj zemlji je nemoguć. Prvi će vam se obratiti Srđan Slović, predsednik Granskog sindikata Srbije Nezavisnost. Rezultati su takvi da u Kraljevu imamo od juče 100% realizaciju štrajka. Od 31 škole u Kraljevu jedna škola nije počela i ta jedna škola se uključila od juče, tako da grad Kraljevo ima 100% učinak. Vrnjačka Banja također 100%, Raška od 6 škola jedna ne poštuje štrajk. Grad Novi Pazar, nemamo potpune podatke, ali tu je uvijek tradicionalno loši štrajk. Opština Tutin također 100% realizacija. Moramo reći da celokupna školska uprava Kraljevo realizuje štrajk na visokom nivou, na najvećem mogućem, i to pokazuje koliko su ljudi, koliko su prosvetni radnici nezadovoljni situacijom u kojoj smo se našli. A situacija je takva više nego očigledno, pokazuje to da smo daleko ispod republičkog proseka, da je većina ljudi sa visokom stručnom spremom ima platu daleko ispod republičkog proseka. Znači, mi tražimo i borimo se da nešto uredimo godinama. To smo činili i kroz ranije štrajkove i dolazili smo do nekakvih sporazuma. Možda je javnost pomislila da su prosvetni radnici rešili svoj problem, međutim, to rešenje nije rešeno, kao što znate. Prethodnim štrajkovima došli smo do sporazuma da se sistemski reši pitanje prosvetnih radnika kroz platne razrede i platne grupe. Kao i što znate, to je odloženo do 2025. a 2025. je tu pred nama. Niko nju više i ne pominje uopšte kao modalitet da se na taj način rešava jedno sistemsko, suštinsko, dugoročno pitanje. Drugo što smo pored toga prošle godine potpisali protokol obavezujući, da je vlada stavila pečat i potpis, sada jednostavno samo kažu nema para. A to za nas nije obrazloženje, nama niko nije rekao obrazloženje zašto nema para, šta je u ovom društvu sve prioritetnije i preče od obrazovanja, i zato s pravom prosvetni radnici su nezadovoljni i prosvetni radnici, kao što vidite rezultate koje sam izneo, nastavit će i dalje u ovoj borbi do određenog sistemskog rješenja, jednog dugoročnog, da ne izlazimo svake godine i na ulice i da svake godine prekidamo nastavu, jednostavno da se bavimo obrazovanjem i ono što nam je posao. Dobrivoje Marjanović, predsednik Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije. Nakon potpunih obustava koje smo radili u septembru i oktobru, u novembru smo se opredelili za ovakav jedan vid štrajka gde u svakoj nedelji štrajkuje više školskih uprava. U ovoj trećoj nedelji, čuli ste, u štrajku su bila školska uprava Kraljevo, školska uprava Čačak, školska uprava Užice i školska uprava Kragujevac. Oko 200 škola pokrivaju ove četiri školske uprave, preko 90% škola je bilo u štrajku. Naredne nedelje štrajk nastavljaju školska uprava Niš, školska uprava Kruševac, školska uprava Leskovac, Zaječar i Jagodina. Naravno da ćemo i u decembru nastaviti naše aktivnosti. Za sada u ovakvom vidu štrajka ponovo će se smenjivati školske uprave. Imali smo sastanak na zahtev reprezentativnih sindikata u vladi Republike Srbije, odnosno održana je radna grupa za osnovno i za srednje obrazovanje. Osim toga što su nam najavili razgovore u vezi posebno kolektivnog ugovora, jer smo pričali da ćemo sve ono što su
što nisu učinili protokolom potpisanim i stavljanjem pečata i potpisa, da ćemo probati da predložimo sistemsko rešenje. Predložili smo vladi sistemsko rešenje. To sistemsko rešenje bi se ogledalo u tome da bi se od marta, kada bi se potpisao kolektivni ugovor koji nam ističe u martu 2025. godine, odredbom 19 člana posebno kolektivnog ugovora definisalo da zarada početnika nastavnika bude ne u septembru 2024. niti u januaru 2025. nego za uvek na nekom republičkom proseku. Obećale su da će razmotriti taj naš predlog i da ćemo već u četvrtak imati njihov stav. Ne bude li taj stav pozitivan, sigurno da ćemo neke naše aktivnosti radikalizovati. Već u ponedeljak budžet ulazi u skupštinsku raspravu. Budžet je predvideo, odnosno vlada je predvidela predlogom zakona o budžetu 11% povećanja zarada za prosvetne radnike, za sve ostale u javnom sektoru 8%. Igraju se procentima, igraju se brojkama, a u stvari za visoko obrazovane 11% u obrazovanju je isto što i 8% za sve ostale visoko obrazovane u javnim sektorima. U javnosti plasiraju da smo mi dobili nešto više, a u stvari dobili smo isti novac, 11% na 86.681 dinar, koliko je zarada početnika, nastavnika koji mora da završi master studije, odnosno 5 godina da bude školovan na pedagoškim fakultetima, će biti veća za 10.000 dinara i daleko od republičkog proseka. Također smo se obratili Skupštini za prisustvo samom zasedanju, za obraćanje naših predstavnika, kako bi našim predstavnicima, ima ih 250, čini mi se da je čak 15 poslaničkih grupa su raspoređeni, objasnili šta smo mi to sa vladom i sa državom prevashodno potpisali i šta to država nije ispoštovala. Iz tog razloga smo danas ovde, iz tog razloga ćemo sledeće nedelje biti u Nišu, u Beogradu i u svim gradovima, tako da ne bude li bilo od strane države adekvatnog odgovora, bit ćemo i u protestima, bit ćemo verovatno i u potpunim obustavama u narednim mesecima. Šta bi polugodišta? Razmatrat ćemo tu opciju. Stvarno, mi smo sada dali jedno uputstvo kojim na ovim klasifikacionim periodima koji više nisu definisani zakonom, nije bilo ni roditeljskih sastanka, niti odeljenskih veća. Što se tiče zaključivanja ocena, u svakom slučaju reprezentativni sindikati doneće jednu takvu meru. Mi ne bi želeli da ulazimo u situaciju da deca budu oštećena. I ovo što radimo, radimo zarad budućnosti naše dece i zarad te dece koje će sutradan upisivati te pedagoške fakultete. Tako da nisam siguran da ćemo mi donositi neke odluke koje će biti na štetu dece, odnosno roditelja. Sigurno da ćemo to da radimo. Nama su roditelji i deca u ovom trenutku saveznici i većina roditelja podržava, tako i takve informacije dobijamo, našu borbu za bolje obrazovanje, ne samo za ovaj materijalni položaj. Što se dešava u pitanju Gravitasa i većina roditelja je protiv? Tako je, mi smo doneli odluku da nadalje ne radimo, pričamo o prosvetnim radnicima, unos podataka u samu platformu. Više je razloga zašto smo to doneli. Prevashodno, ta ideja je bila dobra u jednom trenutku i trebala je da bude implementirana u sisteme elektronskog dnevnika koje mi inače vodimo, tu su ti podaci. Neko je doneo odluku da napravi neku novu platformu, da plati tu platformu, ne znamo ko je takvu odluku doneo, i da te podatke migrira, čak i ne znamo gde ti podaci završavaju. Migrira u jednu novu platformu, nametnuli su prosvetnim radnicima da te podatke unose, obavestili smo poverenika tim povodom, obavestili smo ministarstvo, jutro su 10 sati u ministarstvu prosvete održan sastanak, prve informacije koje dolaze do nas je da su oni ipak prihvatili da odlože implementaciju ove platforme. Čekamo zaključke ministarstva, jer su oni u imperativu pre nedelju dana sa ciljem da prete nastavnicima, zaposlenima, rekli da do danas taj podatak mora biti unešen u platformu. Taj podatak danas neće sigurno biti unešen, zato što su zaposleni u obrazovanju odbili takvu jednu stvar. Sa druge strane, dobijamo, naravno, rekli ste, i pritužbe roditelja koji dostavljaju podatke da ne žele da, čak i overene kod notara, da ne žele da im podaci njihove dece završavaju negde na nekom mestu. Mi smo postavili pitanje zašto se
ti podaci nisu implementirali u postojeću platformu koja postoji već evo toliko godina, elektronski dnevnik, i kome je to bilo u cilju i zašto je novac opredeljen u te svrhe dat nekom drugom. Čekamo odgovore, naravno, a i zaključke ovog sastanka. Dogovoreno na sastanku danas da će ministarstvo izaći sa saopštenjem nakon toga šta planira nadalje što se tiče. Mi čekamo takođe i odluku poverenika, pošto se on nama nije obratio na osnovu našeg zahteva, nego je samo izdao saopštenje. Indikativno je to da su oni tako revnosti u stavovima kada su neke druge stvari u pitanju, a da kada ovakve stvari koje se tiču i nas i svih aktera obrazovanja nisu tako u nekom momentu i brzi. Samo kratak komentar na izmene zakona koji će biti dobre po vas. Pričamo o krivičnom zakoniku. Informaciju koju smo dobili takođe na radnoj grupi, a inače tiče se krivičnog zakonika koji je uslovljen događajima u Trsteniku, onda u Ribnikaru, onda i u Bačkoj Palanci. Imali smo proteste i tim povodom. Na javnoj raspravi nam je saopšteno, i to nas je izuzetno iznenadilo u Beogradu, da će krivični zakonik biti prolongiran, odnosno javna rasprava o krivičnom zakonu, da će biti zakoniku biti prolongirana. U stvari, u vladi smo dobili informaciju pre, evo, 5 dana, da je od strane Venecijanske komisije nije dobijena saglasnost na krivični zakonik, kompletan, zato što samo jedan deo pokriva ovaj deo koji se tiče zdravstva, obrazovanja i socijale, ali smo takođe dobili informaciju da je poslanička grupa Srpske napredne stranke u ovom trenutku podnela predlog krivičnog zakonika u skupštinsku proceduru. To smo i videli na samom portalu Narodne skupštine Republike Srbije. Očekujem da ne samo pojedini poslanici, nego da 250 poslanika glasa za takav jedan predlog. Insistirali smo da se takođe unese još jedna dodata stavka koju vidim da se nalazi u predlogu, a to je zaštita materijalnih dobara nastavnika. To je u onom trenutku kada zaposleni u obrazovanju, ne samo nastavnika, mi kažemo nastavnika, ali obrazovanje ne čine samo nastavnici, nego svi akteri obrazovanja, zaposleni u obrazovanju, kada im se ošteti materijalna imovina, odnosno materijalno dobro, da će to biti predmet ovog krivičnog zakonika. Bilo ko da je predložio ovakav jedan stav i podržao, mi ćemo to podržati jer to ide u cilju, u svakom slučaju, boljih uslova rada naših, sigurnosti dece i svega ostalog unutar škola. Želimo da školska dvorišta i škole budu zaštićene od svega ovog što se dešava sa strane i često kažemo da ovo što se dešava u školi samo se preliva iz društva gde mi i dalje su škole najsigurnije mesta. To odgovorno tvrdimo, zahvaljujući zaposlenima, zahvaljujući roditeljima koji sa nama sarađuju, zahvaljujući deci koja su najbolji deo ovog društva. Sada će vam se obratiti Milan Jevtić, predsednik Unije sindikata prosvetnih radnika Kragujevac. U Kragujevcu, i to znači Topola, Aranđelovac, Rača, Knić, Lapovo i Batočina, štrajk se odvija skoro 100%, znači svega u par škola štrajk nije u stanju da se, ne može da se organizuje zbog, iz razloga što je reč o specijalnim školama u kojima je bukvalno štrajk zabranjen, što posebno svedoči o apsurdnosti našeg zakonodavstva koje definiše ovu oblast. Što se tiče uzroka i razloga do koji su nas doveli do ovakve vrste naše pobune, to je pre svega nedoslednost i prevarne radnje koje je naša vlada iskoristila u razgovorima sa našim predstavnicima. To znači da ono što je dogovoreno, to mora da bude ispoštovano. Mi smo nastavnici, mi smo vaspitači, mi tako učimo svoju decu, ono što kažemo, to tako mora i da se izvrši i poštujemo pravila, i kao što tražimo od naših učenika da se pravila poštuju, tako tražimo i od vlade da na isti način, istom doslednošću, sprovede ono što je prema nama obećano. To je znači ono što nas više iritira i od visine zarade i od svega ostalog, naravno, u reči o ugroženosti našoj, pre svega na radnom mestu, svedoci smo svega što se dešavalo u prethodnom periodu i što svedoči o ranjivosti same pozicije nastavnika i o tome da se ovoj profesiji i ljudima koji rade ovaj posao treba malo više obratiti pažnje na njihovu bezbednost i njihovu sigurnost na radnom mestu. Nije slučajno to što se mladi ljudi sve više udaljavaju od ove profesije i ne žele da naslede, da kažemo, preuzmu barjak prosvetiteljstva i obrazovanja od nas starih. Znači, na nama starima, po svemu sudeći, obrazovanje će i utrnuti.
primetna je nikad veća rešenost naših kolega u Zlatiborskom okrugu na teritoriji školske uprave Užice da se štrajkom na ovaj način ukaže na sve probleme sa kojim smo suočeni. I još jednom, ovo bi trebalo da bude i poruka ne samo državi šta želimo, nego i roditeljima naših učenika da ovo sve što radimo nije usmereno samo na naše plate, nego i pre svega na bezbednost njihove dece. Obuhvat škola ovim sada 30-minutnim štrajkom je izuzetno visok. Na teritoriji školske uprave Užice negde oko 80% škola je u obustavi i ono što je primetno je da tek dve škole imaju zvonjenje na 30 i 45 minuta, što znači da je pokazano i jedno prilično veliko jedinstvo naših kolega u rešenosti da se izborimo pre svega za ono što je vlada već obećala, što je svojim potpisom na neki način garantovalo, a mi svoje učenike u školama učimo upravo i tome, i časti, ali i poštovanju prava. Tako da smo došli u situaciju da na ovaj način moramo da se borimo. Naravno, danas je poslednji dan na teritoriji naše školske uprave ovakvog vida štrajka, ali to ne znači da je kraj naših aktivnosti. Nastavit ćemo, borit ćemo se sve dok sve ono što smo započeli u ovoj školskoj godini ne dovedemo do kraja i da bar jednom imamo školsku godinu koja će proteći bez bilo kakvog problema i loma.